dobrodošli u moj novi video. Danas ljudi, šta radimo? Uglavnom danas ćete vidjeti nešto neuobičajeno, nešto što se ne viđa svaki dan na ulicama. Sad ćete vidjeti sve u nastavku videoklipa šta sam spremio, ali vjerojatno ste vidjeli već naslov, tako da već znate. U pitanju je M4 2015. godište, V6 motor 3.0 sa 430 konja fabričkih, tako da vozili smo se malo. Snimio sam nešto, vidjet ćete, znači ja sam oduševljen kako onaj auto, prvo kako izgleda, drugo kako ide, ne znam, sve, sva ta vožnja, brate, ne znam, uglavnom vidjet ćete sve u nastavku videoklipa da ne otkrivam, tako da pre nego što krenemo sa klipom, ljudi, lajkujte, pretplatite se na kanal, zapratite na Instagramu peca.lazić i to je to, uživajte u nastavku videoklipa. Au, brate. Prelepo nešto, već. Daj mu ga malo. Brate, ja moram ga snimim malo. Kako grmi. Mislim da se nisam vozio ništa jače. Koliko si rekao, 400 i nešto ima? 30. 430? Ludilo, brate. Nema veze s vezom, znači. Sa dizela i sa bilo šta, brate. Ali sve unutra, totalno drugačije. Ti kurac. Brate, koliko lepi, a? Ti si ga navikao? Nema ga ni toliko dugo. Čekaj, da si mu isključio ovaj proklizavanje? Da, ali ono na 50%. Na 50%? Vidim kurac, bre. Ovo je nešto. Koliko pokazuje da troši? Pa dobro, nije to mnogo. A brate, kako se čuje, tek da ga smanje ovo. Kad se stigao gore, bio negdje oko 10 i 2, to je negdje. Ali naše gorivo loše, a? Pa ne, nego ovako, brate, kroz grad divljaš. Da. Kako ovo je. On sa fabrički auspuh. Aha. Zamisli da mu radiš nešto. Če mu radiš, a? Sljedeće godine. Kako lepi, brate. Ovo, brate. Nisam vozio ništa jače, majke mi. Pazi, ovdje je loš put, nemoj ovdje. Imaš ove zjebanci. Gdje si jebeš ovdje bez vaze? Kako cimne, brate. Kako odvoj. Kak
kako ga, brate, ono na kraju ispali. A, još da mu radiš neki izdu, ja mislim da to... Ludilo, majke. Mnogo, brate, mnogo. Nije realno, majke. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ja se iskreno nadam da vam se svideo. Ja sam i dalje pod utiskom kako ide onaj auto, kako se čuje. Znači, ja se iskreno nisam vozio ništa jače. Taj auto je fabrički sa 430 konja. Znači, fabrički auspuh, zamislite da mu se stavi neki izdu i da se čipuje. Znači, to možda ide još mnogo, mnogo više. Verovatno će dečko to da radi kasnije, kao što mi već rekao. Uglavnom, ljudi, ja sam oduševljen auto kako izgleda, videli ste kako lepi, kako je stabilan, znači sva ta još zadnja vuča, ne znam, ja sam oduševljen i totalno nešto drugačije. Ja se iskreno nisam vozio ništa jače, niti sam se vozio u nekom tako turbo benzincu od toliko konja, još zadnja vuča, znači oduševljen sam, nema veze s vezom, znači sa dizelom normalno nema veze, ali za mene je nešto, znači, ne znam, znači, bukvalno ako vozim ja mog dizela od 170 konja, znači, dizel je tu, a ovo je pa negde ovde, otprilike, tako da, tolika je razlika, znači, bukvalno ne može da se meri uopšte, ne znam, trenutno sam i dalje pod utiskom, tako da, uglavnom, ljudi, ja se iskreno nadam da vam se svidio video, kao što vidite, redovno izbacujem klipove, trudim se da izbacim svaki drugi dan, tako da bacite taj subscribe, lajkujte ovaj video, zapratite me na Instagramu peca.lazić, komentarišite dole kako se vama sviđa ovaj M4 i to bi bilo to. Vidimo se u nekom narednom videoklipu. Pozdrav!